Vidico, kaj ima? Ma, standardno. Neke kladionice, varijanta. Ma daj. Pričaj. Imam frajera, sredio mi neki deal o konjske trke, bla. Dobro, slušaj. Lovica. Koliko? Zna se ko je u igri, ko pobjeđuje i to je to. Frajer ozbiljan ili igra? Upoznao sam ga u gradu. Čovječe. Dobro, di si bio jučer, zvao sam te cijeli dan, čovječe, uopće se ne javiš na mobitel. Mislim, zak imaš mobitel? Bio sam na trci, toj konjskoj. Ali, To neka velika trka onda. Pa, za prave konje i pravo lovo. Ali nije u tom fora. Išao sam u onaj centar Happiness. A ono ovo, kaj se otvorilo dole. Imaju ti ove sokovnike. Za cijenu jednog dobiš dva. Ja znam da ti briješ na feng shui, da ti žena doma slaže stalaže po bojama, da ovo doma. Kaj ti dva sokovnika, čovječe, pa dobro si za svadbu jedan sokovnik. Od vas. Ali ja više nisam bio ženjen. Tako da A kaj, nemam. a kaj sad briješ na zdravlje, ovo ono kao... Ne, pa ne, ovo, malo naš, promijenio sam se, imam drugu koku, Aha, da. malo teretanica, ovo, ono, zdrav život, kaj? Smanjenje tjelesne težine i Mogu, to. pa mogu si to priuštiti, kaj, imamo vole. Kaj ti buš išao onda, kaj, na plac po robu za Mali sokovnik? će otići, kaj? Mali kad fura stvari za kuću, sve kaj, otići će on jebe usput, pokupiti. Dobro je, kakvi su to sokovnici? Ovaj u teretani lik mi veli da je prošli tjedan bio ovaj kaj je dila sokove i ovo ono tam za teretanu, multi onaj, masa, bez mase i to. Ali pravi likovi gutaju te sokove, cijede to i to je to. I kaj ti buš pral taj sokovnik poslije pol sata? A imam žensku koja pere, kaj evo te neko pere taj sokovnik. Ma, budi Kaj imam ovo. ih i dva za cijenu jednog. A kaj će ti dva? Pa kaj okej, daću tebi jedan jebote. Kaj? Dobro, do kada je to tamo? Kakva je to akcija? Kaj je to? Do petka. Utovari ženu, ima čuda. Sve je na akciji. Kažeš, niko ne dolazi. Vidiš sam, mislim, sjedim s konobarom i s tobom već pol sata ovdje, niko nije ušao, niko nije pogledao birtiju. A nisam konobar, ja sam glavni konobar. Dobro. Čuje, treba napraviti nekakvu, možda, tematsku birtiju, mislim, nudiš tu jebote. Disneyland, šta? Pive jebote. Tematska birtija. Kaj znači tematska birtija? Imam pivu, imam dobru mjuzu, kaj bi trebao dalje, ono, striptiz je. Da, baš čujem, ono, trešti, jebote. Ima frajer dole, jebote, onaj Buda bar krcat, jebote. Lounge bar, je, kaj? Napravi neke na taj džir, jebote, napravi, ne znam. Kaj puni, kaj mu Bruce Kaj da Lee pjeva i- dole, kaj? Buda bar. Šta bi ja trebao to sad otvoriti, ne znam, Isus bar. ono. Vidiš, nešto tako, za sve. Kako misliš? Za koga? Za sve, vjernike. Birt za vjernike da otvorim. Bir za vjernike. Fino. Dobar dan. I Dođite evo ga popit čašu vode iz pipe, kaj? Za vjernike. Ne, svi imaju. Šta? Misliš da neće biti... Pa nema alkohola, kaj ću birt za vjernike, jebote koji ćemo doći nema da šta alkohola molite. za one koji ne piju alkohol. Ali imaš Ako alkohol... pije alkohol, Pa ovi misno vino i to. A ne znam, Boras, Ima jebote litar 200 kuna, raz će jebote. nas raščetvoriti. osim toga, jebote, da mi tu Gle. razbijaju šajbe u piću. Gle, napraviš za sve. Neće ti niko razbiti. Napraviš za ove, tam, jedan zid preurediš. Da imaju svoj zid. Za koga? Za židove zida? Za ove napraviš tamo, ne znam, sečije, ovo ono, malo tepiha. I kak da se naplatim? Šta, rentam tepihe ili rentam zid? Šta rentam Prođeš klinice? Koji fino kurac? sa onim košaricom, dobar dan, pa kupiš. Da, i kaj dođeš ćemo tu, šta? oltar staviti nutra u birtiju. Oltar ima svaka birtija. Šank. Dobar dan, molim vas piće. Moliš se i u crkvi. A ne znam koliko je to legalno, koliko to uopće može proći, koliko... Nema poreza na to. Na milodari nema poreza. Nema poreza, nije.
I dobro, kad ćemo imati koncert duhovne glazbe i bit će sve puno ljudi. Imat ćemo koncert, jebi ga. Danas ovo, sutra za ove, prekstra za ove. Ma ne znam koliko to uopće... A reci mi, jel to to legalno? Može osoba kao privatnik otvoriti... Svako može otvoriti svoju neku vjersku zajednicu. Šta? Ti imaš samo više njih. Stvori si ispovjedaonice, to ti je pametnije. Imaš fino kad uđeš u WC, kad veliš 2 prsta i da vidiš. 2 prsta u usta, bit će mi Ne, nije ovo, znaš, malo bolje razmislim, nije to loše tako. Znači, to je moguće registrirati kao privatna osoba, možeš registrirati takav objekt. Nisi kao krunica, Gle. ugostiteljski Ma objekt. da, Buras, konobar je... Ne bi smjelo biti krunica, treba biti nešto... Konobar obučen u nadriskupa, kaj? Etik bar. Etik bar. Zvuči strano. I časne sestre ko striptizet, kaj? Ne, nije to loše. Ne možeš zato jer dajte imaš malo, selo. dajte imaš tamo goste jedno, dajte samo sekundu, nije to tako Pazi, loše da. Imam deal. Da. Možemo zrihtati te po toj i toj cijeni. Možemo zrihtati ovo, komad kamena za ove. Kuš, kožni sicevi. Klima. Sve šajbe na struju. I zadnja. Sve Buras komplet. Zatamljena stakla. Rekla mi je knjigovođa da se mora smanjiti troškove. I onda sam to morao napraviti. S PDV-om toliko. Sve. Riješeno auto cakum pakum. Sjedi, vozi, uopće nema brigu. Udoban, sve. Dizel. Ma benzinac, stari, benzinac. Svi se okreću za njim. Svi se okreću za njim. Pa si ti misli sad. 19 cola, Feli. Kiki, rekao ti je stari da mu auto vratiš do 30 daš da idu na krstitke. Ja, Buraz, ne znam za tebe, ali ja sam se naježio. Meni je ovo prosto katastrofa. Ove tople boje, halogena rasvjeta, tamo disko kugle. Ja ne znam što je tik mislio da bi se život udrukio. Ne znam, ono. Pa mislim, možda ne bi trebalo baš, šta ja znam sada, ono, previše nešto tu, ali... Ne znam, nekako, možda ne bi trebalo razbijati cijelinu. Konobar, Glavni konobar, izvolite. oprostite, da li je možda gospodin vlasnik kafića ovdje? Je. Mi bismo ga molili samo na trenutak, ako može doći. Evo, sad ću ga pozvat sama. Hvala. Gazda! Kuš, ali ovo svjetlo što dolazi s druge strane, ako imaš ljubičastu rasvjetu, onda ti je problem sa plavom bojom, jer to se stapa i to postaje crno. Aha. Se ne vidi ništa ovdje. Misliš? Pa, vidiš, Ne da. znam, mene je to. Da, Je to sad, stvarno. koja je ovo boja, dakle? Pa crno. Pa nije, nego plava. Ma da, Kažem ti, se ne možeš vjerovati. Ljudi Loše. ne znaju. Ne znaju ljudi, znaš. loše, loše. Ja čujem. Hoćeš ti skenjati pare ili da mi preuređujemo ovo mjesto? Nisam razumio, čim se vi točno bavite? Ja sam režiser glazbenog ugođaja. DJ. Ne, režiser glazbenog ugođaja je nekaj sasvim drugačije. Dakle, pogledajte ova vaša birtija, ova mjuza. Nema ljudi, neće ljudi to slušati. Mi vam zrežiramo muziku tu da bi vam puna birtija. Dakle, puna birtija i mi garantiramo porast prometa 10%. Vi garantirate. Garantiramo promet 10%, od čega je naravno 5% naše. Bruto ili neto? Bruto ili ne, pa to sve zabava gazda. Naravno da je bruto, o čem pričate, mislim. Ste vi od jučer u poslu. Dakle, mi vam zrežiramo program, naš čovjek dođe tu, napravi observaciju, tjedan dana provede u vašem lokalu, naravno kavica i to, nekaj, ne? Da. I on zrežira glazbu za vas. Za vaš lokal. Svaki dan u tjednu imate drugu glazbu, on vam zrežira. Ujutro malo, easy listening, ne možete ujutro ovako muzu puštati, mislim, pa kaj Šta je to easy listening? Šta? Tihe Easy listening, malo tiha, malo free jazz, malo R&B, neke, kak skvadra hoće pit kavu uz to.
Gazda, pa da vi kužite, bila bi vam puno virtija. Valjda ja znam kaj pričam, ali nisam ja bez veze inženjer. To mi je ono... Nakon toga krećemo, popodne kad dođu klinci, onda može to, hladno pivo, hard time, te nekakve to, bendove. To malo. može popodne kad su klinci, oni malo pivicu popiju to, ako to ćete naravno ispod 18. I onda krenemo pred veče. Metallica, AC/DC, rock and roll, to. Da, I onda da, kad se da. zašprica pred fire, onda narodnjaci. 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 I kažeš, ponovo ste profurali. A je, čuj, gle. Napal sam se i pošalju mi poruku, glupost. Kaj ima? Kaj da ti velim, kreten. Misliš da je ona jedina koja može poslati poruku? Ma gle, trenutno je, mislim, ali nije to problem. Kad se napijem, kužiš, ja se ne sjetiti nijedne druge, ne? Kužiš. Ali nije uopće, ne bi volio nikad imat više ikad s njom, ne. Ali, A da makneš taj broj jednostavno iz... Gle, to mi je bez veze, kužiš, kada znam na pamet taj broj, ne, to mi je tak sve jedno. A da ju nazoveš pa da kažeš da ona promijeni broj. Gle, to je još gluplje, ne? Kada ja nju zovem, gle, daj promijeni broj da te ja ne bi slučajno više kad u stanju pijanstva i kad se napijem ko krava da te zovem i ne znam kaj, ne? Mislim, to je isto bedasto. A da počneš malo više gledati ove stranice na internetu kako bi došao malo do spoznaja nekih, da to nije jedina žena na svijetu. Gle, kaj misliš da sam glup, da ne znam da nije jedina na svijetu. Znam da imaju žena na svijetu, kužiš. To sa internetom mislim, gle, stari, to je... Lakše ćeš se To je zlo, osjetiti. gle, Lakše. internet je zlo, to ne bumo. Pa dobro, zlo je i nogomet i... Pa ne, i, dobro, pusti, ali ovo je meni i folk, too much, ne. Kužiš. etno glazba. Gledaj, stari, ja znam da se ti usra malo, razumiješ, je, prvi da, ja put sam je se ovo, sve to meni jasno, ali to je pičkin dim. Razumiješ? To je govno. Pa da, Uđeš, izađeš, to nije gotovo. problem. Svađaš? Ma kaj uđe, pa ni to da ideš jebat nekad pa onda. Ma nego šta je jebat, Ma ti si ja, jebao da. ikad. Pa to ti Kaj to, tebe razumiješ? boli kurac Gledaj, sad? ne može se, Sad isto. pazi, ja sam iskusan, ja sam prošao sve one vaše vikendice Ma, dole na Čijovu i Trogiru. on je razumiješ? prošao Pazi, sve. Špica i ja smo ušli do Je, jedno. Do jedno. I ovako. Da, i kaj, krali ste kaj borove ispred kuće. Ne, Ma joj da ne, je. ne vodi Pa si brigu. prodavao tam na Nikako placu. staro Ovo znam go- sve, celu priču, gle, nemam da Slušaj. Bazen je prazan, jel tako? Bazen je prazan. Bazen je prazan. Prazan je, stavimo skale, Da, i? prozor, imamo malo više. A prozor će past, prozor mora pasti. Jesi krkan, ali dobro. Dobra je. Ali znaš kaj, mislim, gle, šalu na stranu. Mislim, frajer, fakat sve rješava. Ovaj lik je preporučio. To je to. To je meni Ja ne znam sumnjivo. uopće Pa, kaj. staro govno će meni objašnjavati di Slušaj moram njega, ući, gle, idiot. kako ću ući. Gle, Šta idiot. on sve zna jebote. Sve frajer zna, čovječe, frajer je gle, to je sve buraz, gle, pa ne On bi zna tebi ja koliko sad ima bez veze, love. nekog bez veze, gle, preporučili su mi ga i to bu to. Frajer zna sve, znači, di, kaj, zakaj, ko, kome, sve. Šta je on pičku materinu, Superman jebote, šta A je je, ono? ja kaj ja znam, ja Staro možda govno je, jebote, ne ono. širovat, ne. Dobro večer, Bog. Večer. Čujte, znate, mi smo imali ali, znate, Kome vi? Presjeci. Presjeci. U kartama sve piše. Stari moj, čvrsta ruka, nema tu puno cijele mile. Kuš, ti jak nju ne stisneš odmah iz početka, gotovo je, stari, ono ti se postoje razbahati, postoje, nemaš više otići, jebate pišati, da ne napišeš. Draga, otišao sam pišati, vraćam se za 3 minute. Kuš, Ma znaš stari, ali znaš da nisam takav. Znaš da je to meni onak, teško mi je to napraviti. Jednostavno ne mogu, probao sam, ali ne ide. Ne mogu. znam, ti si jebje, ti si malo više emo, to je okej, mislim, sad, jebje, to je tvoj karakter, ali ako se ti tak ne postaviš odmah na početku čvrsto prema njoj, gotovo je poslije, stari. Slušaj, žene su ti sve majstorice u toj pasivnoj agresiji. Uzmi se malo knjigu, čitaj. Pišeš žene i jednako pasivna agresija. Ona te natjera da se ti osjećaš krivim, kuć. Zato kad si otišao sa dečkama na pivu. Šta stajem, to odmah čusto, čuj stara, idem, vraćam se kad me vidiš, točka. Nema tu... Maco. Pusa. Aha, joj,
Prosti, dečko, ja sam, tu sam sjeo sa frendom na kavu, da. Ne, nema frke, evo mi doma, dobro, pusa. Šta? Uloške, da, uloške. Pa znam, medium, jel tako? Okej. Može, pusa, evo mi doma za sekund, Konobar, može račun vas, molim? Znači, čvrsto stari, ako treba i šamarčina, čuz. To je za ljude. A kaj kad je on jači od mene? Mogu ja malo, nema nikoga u birti. Samo ti. Pa malo da. Televizija mi je blizu, teletekst. Ti dobro? Ti mater. Ma ja pola neke alergije jebote. Šta ima pola? Ma evo. Ne, jel? Ma stalno neka. Alergije, mater. Nikak na zelenu granu, stalno jedni problem za drugim, ne nikada. Stavila me cura, kužiš, prije tog mi truje psa kuja, mislim, da ne vjerovat, ne. I kad najbolje trebao sam dignut kredit, ona mi je trebala biti jamac za kredit. Skladite vi? A? Vi ste nekli? Ne baš, ne. No, uglavnom, samo nekakve pizdarije, nikak, ne znam, Ali ste upravljač? Treba kupiti auto. Upravljač televizije. Samo sekund. Aha, da, samo mi dajte. Ove nove televizije, uzeo gazda novu televiziju, mate, uje. Nema, teletekst. I uglavnom, kaj ja znam, stalno neke, plaća mi kasni, mislim, ne. A trebao sam baš taj kredit za auto, ne. Ili mi je puknula guma, ne. I mislim, puknula mi guma na auto, treba kupiti nove, zima ide, ne, treba zimske gume. Znate kako je to, ne. I tako, uglavnom, kaj ja znam, dođe mi da se ubijem. Ne znam više kaj bi, jednostavno mi je do svega. Jebote, Inter, jebote, led. Kad se god na Inter kladim... Da, ja ne znam, ja se ni ne kladim, nisam dobro plaćao, nemam uopće, nemam za niš, ne. To zadnje pljuge kaj imam, to pušim, pivu sam popil. Ali odlično, imao sam super kladionica tu, Krabirtije se otvorila, strašno. Mala radi bombončić, jebote. Ja, ma pusti ih vragu, ne vidiš kak je mene moja Kako kod vas ima problema? Pa velim, ne, kaj cura me ostavila. Ne znam, reci ti, je stvar u meni, šta? Ja sam ti rekao prvi put, nisi me htio slušati. Kad si se išao ženiti, rekao sam ti da pričekaš. A jebi ga, slušao sam srce, svi su mi rekli ljubi se, ženiš se, kaj sam sad to je okej, s te strane to okej. Drugi put jebote se, još sam išao upoznavati i punicu, nedjeljne znam roštije, sve, ali sve, ne, zaboravi, bilo pa prošlo, ovaj put imam rješenje za to, tako da se ne zaletiš. Postoji jedan čovjek koji rješava probleme ljudima, saznao sam za njega preko Buraza i on će večeras doći. I kad treću meni reći, to žena za mene ili nije? Gle, ne znam. Znam samo da frajer rješava sve probleme koji postoje. Financije, brakovi, nevjere, reci... Kaj je bio energija nekako, šta? Ne znam ništa. Samo da mi frajer kaže, je li biološki sat ili sam fakat zaljubljen u nju? Znaš, samo da mi znam da je to... Prviše. Razmakni flaše. U astralnim projekcijama svemira, kroz implicitne trenutke... Moj prijatelj, njemu treba riješiti ovaj problem. U astralnim projekcijama svemira, kroz implicitne trenutke tvoje situacije, u kartama će se pokazati odraz tvog hipotalamusa koji sjaji poput najsjajnije... Šta je pokeraš? Pa niko, nema nikoga doma, a? I nikoga doma, jebe, pozdravljam te moj prika iz zatvora, pička ti, gospodine, ti jebe, mater ti jebe, tu!